Bože me sačuvaj, sakloni. Vrat. Ja. Ne, nego znaš šta je fora da, da odigraju svi zadatak da ne zajebe neku situaciju, razumeš? Da, da se ovi... Zdravo Marina, zdravo Bojane. Ćao drvence. Sada kada znate da ćete biti vezani sudbinskim lisicama, dobro, potrebno je da svako od vas poželi jednu želju. Ostvarivu uslovima u kojima živite. Aha, želja mora da se odnosi tu u zadruzi da nam se ostvari, je li tako? Ne van. Tako je. Aha. Ajde. Jo. Evo, dame imaju prednost. Imam jednu želju. Da dobijemo cigarete. Ti Boki. Marina, budi malo konkretnija. Pa volela bih da ne ostanemo bez cigareta ovih 7 dana. Koliko traje zadatak. Hajde da čujem tebe, Bojane. Pa ja bih voleo posle zadatka da odem sa slađom na Rajsko ostrovo. U redu. Moram da naglasim da o svojim željama ne smete govoriti baš nikome. Dobro. Dakle, niko ne sme saznati šta ste poželeli. Dobro. I za kraj, neophodno je da smislite vašu zajedničku pesmu. Naša pesma će biti posvećena našoj porodici, majci, Bokijevoj, mom suprugu i deci, njegovoj deci. Pesma Majko, nisam zaboravio. Kralj propadanja, Šaban Šaulić. Šaban Šaulić. Majko, nisam zaboravio. U redu. Nadam se da smo se sve dogovorili. Jesmo, drvence. Da vam je sve jasno. Sve je jasno, drvence. Hvala na ovom razgovoru. Hvala, hvala, drvence. Volimo vas. Volimo. Slađan nije prijatno uopšte. Ona tvrdila faza. Mislim, zna ona da između njih meni... Da. Da, ali ne sme da zna. Ma šta sad, udaram prosporne. Da. Marina, šta si rekla? Joćo, volim te. Ljubavi, volim te najviše na svetu. I love you, brate. Da? Joćo, ljubavi, volim te najviše na svetu. Ti si luda.